Što je mala u zatvoru? Ko? Što je mala? Kineški. Pa ja nju nisam vidio ceo dan. Ko kaže da je u zatvoru? Pa jedna munja tamo, daj već se s njom priča. Stvarno? Nije nešto porušeno. Pa onda nije ni izlazila, vrati. Kad je odšla? Pa ja nisam vidio ceo dan. Nije. Nije bila jutros tu uopšte. Ajde, ljubav, sedi ti, možeš ti, moja si. Malo, malo. Ja ne, ne. Pa onda je od noća stano. Sedi, Terza. Ti je odpor. Od Keti ođeš? Da je gurka sto posto. Evo ti slatka. Ona je slatka. I, gospođo? Živi nas broj 15 u 10. Ma da, studija. Ući neko 100%. A? 100% ćemo kruži. Nije, ja mislim. No, već troje nema. Da, da, nikad nisu. Sljedeće nedelje, vrati, ti je počinje. Koliko nas ima sada? Sljedeće nedelje počinje, vrati, farba. Koliko nas ima sada? Ne znam koliko je ušlo. 59. Jepot. Jedna ispala, dvoje otišla, to je 56, ušla slađa 57. Da, slađa ušla. Keti, što ti spavaš tamo, Keti? Što si spavala tu? Namazala sam nokte i kao neću i zademala sam. Ja vidim, nemate pored mene. Da. Jo, ja se budim ovo dvoje u akciji, brat. Ko? Jo, Gruja i ova. Ja se okrenu na drugu stranu, obuća bade mantire i tu pičku jebo, materinu i izašla sam skroz. O, šta ta deca ja, rade, majka. Blan, brate, blan život. Evo ti, Keti. Čekaj, imali su. Imali spuste noge na sebi. Imali su. Šta? Te pa ili da. Jup. Pa, bravo, Gruja. Češ prosut kafur, evi što radiš. Pa gde si krenula? Je? Pa gde, sve šutaš to. Ne sam šutao, nego... Gde ima taj džoger, ali ima? Gde je džoger? Čekaj, sad večeras? Sad, pre kad sam ja ustala, ono, kad sam usti si brojao pare, šta si jedino si ti bio budan, brate. Koga ti? Ne znam, ti si jedino bio budan, ja te pogledala, vidim, ti se ne okrećeš ništa. Kažem, verovatno, ili te sramota, ili ne znam, znaš. Oni su vidu. Dala mi, brate. Ja, i ja uzmem, obučam bade mantil, pravim se da ih nisam vidjela, idem, brate, se presvučem. Čekaj, ta mala je neca trojica bila, ili četvori. Ko je jebo, Munja? Ne znam, znam za Munju i za ovog. Ko još? Može se ništa napila tavola sebe. Ne, ne, još neko. Munja? I osme je govori od hiljadu. Jako je me Gruja, brate. Gujo? Nekim je još ono nešto petalo, ali se skipimo i da se... Da. Kaj ti tam rođe? Jebem. Pa cijel dan spava i onda... Pa šta ako spava? Ako se jebe snake. Pa spava po cijel dan, znaš? Pa da uzme po sjebe. Pa da. To 5-6 spava. Mogu se ljudi da ih gleda jebom malo. A? Kuku majku. Kuku jebom? Gruje. I onda izađeš iz reality i digneš kredit, bre. Da, bo. Ko je ona? Pa ruku s tim. Da, malo. Šta fali joj još? Uzmem, Brujo, bravo, majstore! Aha, aha. Šta gledam? Šta je s vama? Jole! Jole! Sad se dajem bab tračare, vidi. Šalim se. Dođi tračare. Kad njemu kaže, znači, cijela kuća, ne brate. Pa da, učio sam od tebe. Aha. Samo nisam ja u pitanju. Đole. A si odmorila? Gruja jebo Kristinu. Ko?
Gruje jebu Kristinu. Bože, ona mu izdrkala već pre noći. Ljudi, ja sati da je to sve znao, ja sam vidovnjak. Ja. Ne znam, kada ćeš ti. Kad se ti naguziš. Znaš kako si bezao, jako si. Jako si zlato. Sanjao, sanjala, je tako da si ga sanjala juče? Pa dobro, ne, sanjala se, ali ne u tom smislu da smo zajedno. Pa prijateljskom, to znam. Aj marš u pičku materi, okay. Jer te zovem za jedno ti drugo pričaš. Ne direm mi tu. Ej, Ivane, ja ću ko stara bako, onako kad budeš ovo kolak. Mala je stvarno. Miće, ustani, šta spavaš, trkotinu? Kao kanta za smeće. Miće, u Oštici, u Jagusnici si učio. Bez obrazac. Ne učestvo što je mislim. Ja mislim slomljena i povreda. Ko, koja majka? Koja majka, bre, da pusti 19 godina dete u reality, bre? To kad sazre od 25 plus pa ide. Gdje u 19 da mi idu u reality? Dala bi ja dva reality u glavu. Čim je ona tako, to je do roditelja što ti mu dalje se putuje. Ne bih čudilo da se roditelji jave pa da opravdaju se. Kaže, juuu, moje dete! Ne mogu, mi nismo tako. Mnogo ti je lepa ogrlica, Keti. Kako se zove taj kamer? Rubin. Mnogo je lepa. Ne bih me sjećala. To je jedna jedina skupa stavka, što je? Lepi. Ne, ne. Živo me interesuje koliko... Koliko ima i koliko ima bolje? Šta sam ja to sviđa? Koliko ima 19. Pa kak' ima 19? Pa ima 19. Jero mi, Keti, ne znaš kod nas što dolaze žene, brate, mušterije. Kako zapuste djecu, brate, 15 godina dolaze devojčice. Rade na dogradnju, kanđe. Nema veze kako se. Odakle, iz Beograda? Ne znam. Ja sam se obukla, brate, neću da budem pohanjena, moj ovo bolesna sam, brate. Ovo, samo eventualno mogu štiklice crne čizme i to je to. Gore, ono sam lepo obukla.